22. maj 2022. godine. Bagrem radi u pun gas. Taman je upolovio. Što miriše ubija. Miriše ubija, znači da se onesvestiš od mirisa. Eno i naših košnica dole, a šuma vri. Šuma vri. Ovo je sve bagrem. A u daljini Drina. Evo je. Odavde je divan pogled. A imamo i divlji rogač. Počeo i on da radi. Daje dosta polena. Evo i zujkaju i gore na njemu. Znači sve se uklopilo. I nektar i polen. Lipa polako priprema, ali ovde ne medi. Naše vrednice još uvek rade u pun gas. Znači, pun gas. Oko nas je sve bagrem. Znači, sve bagrem. Sve bagrem. Toliko za sada.